Hoću da jedem nešto. Šta je to? To je Tun Sahur sa svojom palicom. Nemoj da me udaraš. On je sve pojeo. Šta ja da radim? Možda ovdje ima nešto? O ne! To je ajkula! U pomoć! Gde da nađem hranu? Neka šerpa. Unutra sigurno ima nešto ukusno. Krokodilo bombardiro! Skloni se! Tako sam gladna. Hoću da jedem. Sestro, šta se desilo? Pošto ste svi ovdje, hajmo u kulinarski izazov. Dobrodošli. Dakle, prvo želim tortu. Eto je. Hajde, spremite mi ukusnu tortu. Čekam. U redu, draga. Šta je ovo? Neki krug. Hajde da ga zavrtimo. Shvatam šta ispadne, takvu tortu moramo da pravimo. Zanimljivo. Cool. To nije teško za mene. Dakle, treba mi Nutella. Sipat ću svu Nutellu na koru, tako je. Kako lepo curi. A sada sastavljam tortu. Uspelo je. Uzimam još malo Nutelle i sipam je preko. Tortu treba potpuno prekriti čokoladom. Čokolade nikad nije dovoljno, tako da sigurno neću preterati. Prelepo. Pogledajte. Nije loše. I još imam sjajne oči. Bako, nemoj da se plašiš. Sad ću napraviti torti lice. Oči, obrve, usne. I još par detalja. Ostalo je staviti poklopac i gotovo. Ja sam završio. Moja torta je prelepa. Kako lepo. Šta ja da radim? Treba razmisliti. Ideja. Pogledajte, imam brojeve 6 i 7. Napunit ću ih testom. Tako je, još malo. Gotovo. Sada treba malo sačekati. Kako lepo miriše. Moje kore su gotove. Sad ih treba preliti čokoladom. Da, tako je. Zatim treba sve posuti kakao prahom. Divno. Imat ću jako čokoladnu tortu. Pogledajte kako se lepo kakao spaja sa čokoladom. Ispala je prelepa šara, sad ću dodati oči i usta. Ispalo je slatko. Bako, ti si super. Ja treba da stavim lutku espresso na signora u tortu. Eto je. Baš je lepa. Preko ću staviti providan kalup. I sipati čokoladni sirup u kalup. Da, sipat ću što više. Treba napuniti kalup do pola. Odlično. To je to. Sada možemo poslužiti Miju. Svaka čast, unuko. Prijatno. Wow, da li ste sve ovo napravili za mene? Okej, probat ću prvo ovu tortu. Dakle, podižem kalup. Wow, kako sirup prelepo curi po torti. Sjajno. Jedva čekam da probam pače. Miris je divan. Kakav je ukus? Wow, to je prelepo. Okej, idemo dalje. Šta je to? Ovaj čajnik izgleda tako čokoladno. Da, prelep je. Kakva je sama torta? Jedva čekam da probam. Kore su čokoladne i fil također. Da, to je lijepo. Okej, ostala je posljednja torta. Torta 67. Uzet ću jedan komadić. Izvini, ali moram da te probam. Wow, i ova torta je lijepa.
Dakle, ko će pobediti? Odlučeno, Jennifer! Da, pobeda je moja, to! A već završavam crtež. Gotovo, ovog puta želim sladoled. Jel može? Super, hajde da saznamo u kojem obliku će svako napraviti sladoled. Dakle, šta će ispasti? O, super, hajde da počnemo. Dakle, treba mi kokos. Sečem. Jao, nož se savio. Kokos je netaknut. Dobro, probat ću da ga razbijem. Hajde. Okej, koristit ću sve moguće alate. Ne, ništa ne pomaže. Kokos nema ni jednu pukotinu. Kako da ga pobedim? Šta da radim? Ja znam, Mila, daj mi svoj kokos. Sad će biti jedan specijalan udarac bake. Gotovo. Uzmi, draga. Bako, uspela si. Hvala. Okej, uzimam sladoled. Tako je lep. I stavljam par kuglica direktno u kokos. Da, divno. Zatim ću sve ukrasiti. Dodajemo oči, nos i uši. I šapice. Preslatko. Draga, svaka čast. Dakle, meni treba čokolada. Ne, to je za tvoju sestru. Lomim sve u činilu i topim čokoladu. Dok se čokolada topi, treba stalno mešati sve kašikom. Tako je. Kada čokolada postane tečna, treba je sipati u čašu. I rasporedit ću čokoladu po čaši. Tako je. Sada unutra sipam šlag i ubacujem štapić. A još sam napravila poklopac od čokolade. Eto, sada vadim svoj sladoled i dodajem detalje. Cappuccino assassino je spreman. A Jennifer, kako ti se sviđa? Bako, ti si napravila veoma cool sladoled. Šta je smislio šef? Ja sam napravio sladoled u naranđi. Tako je dobar. Mija će biti oduševljena. Hajde da sve brže pokažemo Miji. Prijatno. Wow, napravili ste divne sladolede, ali ja želim da počnem sa ovim slatkim u kokosu. Sad ću ga probati. Izgleda tako ukusno. Da. Okej, šta dalje? Kakvi jaki momci. Okej, sad ću probati sladoled od pomoranđe. Da, to je lepo. A sad je red na sladoled u obliku cappuccino assassina. Ups, pao je, ali nema veze, probat ću. To je prelepo. Nisam očekivala. Baka je pobedila 100%. Da, moja prva pobeda. Tako sam srećna. Šefe, nemojte biti tužni. Znam, napravite mi pastu. Baš sam gladna. Hoću nešto hranljivo. Ja okrećem. Kako zanimljivo. Šta će biti? Dakle da počnem. Tačno. Trebaju mi špagete. Bako, ja sam prvi uzeo. Ne, ja sam ih prva uzela. Vrati, šefe. Vratite, ne. Odlično, sada nemamo špageta. I sve zbog bake. Zašto su sve špagete kod vas? Zato što? Dakle, uzimam teglicu džema i sipam džem u špagete. Inače, to je moj domaći džem. Sama sam ga pravila. Mnogo je ukusan. Sada sve mešam. Eto, napravila sam špagete sa ukusom malina. Prebacila sam sve u šolju, a sad ću ukrasiti to šlagom. Ispada tako lepo. Odlično. I ukrasit ću sve malinama. Divno.
I stavit ću par jagodica. I još malo. A da, voće je mnogo zdravo. O, šta to tako miriše? O ne, Jennifer, gori ti pasta. To je sve zbog tvog telefona. Šta? Kakav užas! O, ne! Moja pasta je sva u peni. Užas! Šta da smislim? O, znam. Da, imala sam nešto u svom rancu. Sad ću pogledati. Evo, da, to su nudle. Savršeno. Sad ću ih brzo skuvati. To nije teško. Otvaram. Prelivam vrelom vodom. I mešam. Par sekundi i moje nudle su gotove. Dodajem bombone, čokoladu i prelivam sve karamelom. To je to, sve spremno. Bako, mogu li sad dobiti svoj telefon? Odlično. Dobro, dobro. Jennifer, svaka čast. Ajkula, šefe, uplašili ste me. To je bilo smešno. Dakle, ovo će biti moj novi tanjir. Prebacujem unutra nudle, one su plave, a zatim dodajem morske plodove. Gotovo. Mija, probaj! Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda. Odakle da počnem? Okej, probat ću prvo ove nudle sa slatkišima. Onako, previše jednostavno. A šta je ovde? Sad ću da probam. Je li to hobotnica? Kakav užas! Ne želim više. Hoću da probam ovu slatku roze pastu. Izgleda divno. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Bako, ti si pobedila. Čestitam, najbolja si. Hvala ti, unuko. Baš mi je drago. Ćao svima. Pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo isteći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, Bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću kao ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. A zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo.
O, ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to, zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo, polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Biro krokodilo. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno. Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina Kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Bananini, poneka ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. Da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. Stvarno nije loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boju našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. Da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo, sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno, mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro.
dakle, ko je sljedeći? O, kako je to cool! Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smiješna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. O, daj, to je jako dobro. O, kakav težak izbor. Ne znam, svi su pobedili. O, jeste čuli? Svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako, O, šta? pogledaj tamo je zadatak. O, pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. A jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija. Sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela. Ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ja, ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je, belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. O, šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. A be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. A, prijatno. O, ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukusni i lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O, da, klasika je najbolji. Počet ćemo sa kremom i korama. Iscedit ću fil. I dodati sveže maline. Tako ću uraditi sa svakim slojem. O da, odlično mi ide. A na kraju tortu prelivam roza nutelom. O, kako divno. A na vrh ću staviti balerinu cappuccino. A kremom ću je nacrtati baletsku suknjicu. O, da. Gotovo. Sve mi je spremno. Oduševljena sam. Moja torta je prelepa. Ja imam bolju ideju. Dakle, uzimam žele i izlivam ga u kalup. Zatim uzimam žuti žele, onda čokoladni i ponovo zeleni. Skidam foliju, ukrašavam čokoladnom glazurom.
A sada uzimam okrugli kalup. Od kore ću napraviti mali krug. Posle mažem kremom i dodajem manji krug. Da, sada nastavljam i nastavljam. Odlično. Sada sve prekrivam fondanom, a zatim žutim. Pažljivo ga sečem. Gledajte, dobila sam bananu. Odseći ću pola, a zatim drugu polovinu stavljam na tortu. Super! Hajde sad da napravimo lice šimpanze. Treba mi fondan. Napravit ću glavu i ramena. Dodat ću detalje za lice. I ne smijem zaboraviti da napravim oči. Da, uspelo je. Ispao mi je odličan bananini šimpanzini. A Rose će se sigurno dopasti. O, da. A meni trebaju pahuljice i nutela. Spojit ću sve zajedno, tako je. A sada mešam. O, da, uspelo je. Prebacujem sve okrugli kalup. Da, tako je. A zatim treba sve razmazati. Skidam kalup i dobio sam koru. Prekrivam je kremom. I opet stavljam koru i tako do kraja. Napravio sam tako veliku tortu. O da, super. Uzimam ringlu i tiganj. Vreme je da rastopim marshmallow. O da, mešam. Uspelo je. A sada dodajem pahuljice u marshmallow. I ponovo mešam. A sada stavljam sve na tortu. Rukama oblikujem patku. Uspeo sam. A sad mi treba bela nutela. Preliću svoju slatku patkicu. O, da. Dodat ću par detalja i to je to. Uspelo je. Još malo i gotovo. Rose, brzo probaj. Oho, iznenadili ste me. Nevjerovatno. Hoću da probam ovu tortu sa patkom. Probat ću samo tortu. Unutra su pahuljice, a sada patku. Prelepo. A šta je ovdje? Torta sa balerinom kapućinom. Super. Sad ću da probam. Wow, kako je ukusno. I ostale, posljednja torta. Baš je neobična. Žele torta. Super. Baš mi se sviđa. A kakav je šimpanzini bananini? Wow, prelepo. Ali pobedila sestra Mia. Čestitam. Znala sam da ću biti najbolja. To. Hvala, Rose. A sad mi se jede čokolada. Hajde, spremajte. Lakše od lakog. Uzimam fondan i pravim krug. Odlično. A sada razvlačim to. Ovako. Odlično mi ide. Dobila sam ovakve slatke trakice. Stavljam u kalup za čokoladu i prelivam sve čokoladom. Dobila sam čokoladu sa šećernom unom. Ovo sigurno još niko nije jeo. Ja imam drugu ideju. Uzimam nutelu i sipam je u kalup. Tako je. Zatim stavljam marshmallow unutra. Eto, Mia, pogledaj. Kako ti se sviđa? Nije loše, ali ja imam bolju ideju. Stavljam u blender bananu, a zatim jagode i prelivam sve nutelom. Zatvaram i uključujem. A posle u kalup stavljam Rosine omiljene bobice. Prelivam sve čokoladom. I ponovo stavljam bobice. Uspelo je. Kako primamljivo. Rose, probaj. Wow, super. Od čega da počnem? Odlučila sam. Ova čokolada izgleda prelepo. A šta je unutra? Šećerna vuna. Svidelo mi se. A kakva je ovdje čokolada?
sa marshmallowom? Predobro. Jako mi se sviđa. O, a ova čokolada je tako velika. Probat ću. Super. Ali ko je od vas pobedio? Odlučila sam, šef. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, Rose. A sada hoću hot dog. Hajde, čekam. Imam viršlu i špagete. Dakle, sad ću sve spojiti zajedno. Odlično. Stavljam da se kuva u lonac sa vodom. Kada špagete budu gotovi, vadim ih. Uzimam paradajz sos. Razmazujem po špagetima. Zatim stavljam sir i peperone. Uvijam. Uspelo je. Stavljam u lepinju, prelivam sosevima, dodajem hrskavi luk i ponovo sosevi. Dakle, moj hot dog je spreman. Prelepo. Kako ti se sviđa, Nate? To je smešno. Ja sam smislio mnogo bolji recept. Imam specijalni toster za hot dogove. Ovdje se može staviti lepinja i viršla da se prži. Odlično, uključujem i čekam. Gotovo. Sada sastavljam hot dog. Tako je, prelivam sosom i... Uspelo je, to je genijalno. O, a ja ću sama napraviti lepinje. Razvlačim testo. A zatim treba odseći traku testa i umotati viršlu u nju. Napravit ću još nekoliko komada. A zatim stavljam da se peče u rernu. Čekam par minuta. A za to vreme ja ću seći zvezdice od sira. O, tako su slatke. Da vidimo da li su se viršle u testu ispekle. O, da! Gotovo! Nabadam viršlu na ražnjić. I odozgo stavljam zvezdani sir. Gotovo! Sada se može probati. O, super! Rose, prijatno! Wow, ekstra! Jedva čekam da probam. Uzet ću ovaj hot dog sa zvezdicom. O, prelep je. Idemo dalje. Šta je ovdje? Klasičan hot dog. A nije loš. A ovdje? Ovdje je nešto neobično. Da probam. Ukusno. Ali ko je pobedio? Odlučila sam, šef. Hvala i ponovo je pobjeda moja tu!